I za igru je potrebna sloga. Jednoga dana deca izađuše da se igraju. Hajdemo uzbrdo do velikog drveta, reče Gordana. Ne, hajdemo bolje nizbrdo na jezero, predloži David. Nećemo, nećemo, skoči Gordana. Hoćemo, hoćemo, skoči David. I tako su svi stajali, niko nikuda nije išao jer nisu mogli da se slože. Kada sva deca pristaju da nešto zajedno rade, znači da su se svi složili. Oni se svih petoro ponekad slože, a ponekad jedni hoće jedno, a drugi drugo i ne mogu da se slože. Tada je i tata izašao napolje da se sa decom poigra. Kuda ćemo? Pitao je decu. Uzbrdo, do velikog drveta, odgovori Gordana. Nizbrdo na jezero, predlaže David. E, onda nećemo ići nikuda ako se ne složimo, reče otac. I otac sede da malo pričeka. I deca posedaše i čekaju. To se nikome nije sviđalo. Onda se Miša doseti. Hajdemo prvo da se popnemo uzbrdo do velikog drveta, a onda da se sjurimo nizbrdo na jezero. To je dobar predlog, reče otac i upita Gordanu. Slažeš li se? Slažem se, odgovori Gordana. Davide, slažeš li se ti? Upita i njega otac. Slažem se, odgovori David. Da li se svi slažete? Upita još jednom otac. Slažemo se, povikaše sva deca u glas. Onda su svi pošli uzbrdo do velikog drveta i bilo im je svima vrlo lepo. Zatim su se sjurili nizbrdo na jezero.